Dečija nedelja, koja se svake godine obeležava prve nedelje u oktobru, ova je odložena zbog naših tragično nastradalih sugrađana u požaru, tako da je ona svečano danas otvorena na šetalištu kod Sebilja. Na otvaranju na kojem je decu, roditelje i sve prisutne pozdravio gradonačelnik Nihat Biševac, prisustvovao je i ambasador Bugarske Ratko Vlajkov, koji je preneo pozdrave bugarske dece našoj deci i kome je ove godine pripala čast da otvori Dečiju nedelju. Inače, organizatori Dečije nedelje, kao i svake godine, su grad Novi Pazar i prijatelji dece. Deca su bila obučena u razne kostime, videlo se da su roditelji za ovaj dan uložili puno truda i mašte, pa je bilo i doktora, i ježeva, i šumskih vila i crvenkapi. Koja je tvoja maska? Začas bit će kraljica. A ti si kraljica, neka vila iz šume, je li tako? Da. Ješ si, da vidimo, okreni se. Baš si lep. Ti si danas doktor na maskembalu, je li? Da. Jel to voliš da budeš doktor? Da. Jel to kad porasteš bit ćeš doktor, je li tako? Ne. Šta ćeš biti? Policajac. Policajac, ali si danas na maskembalu doktor, je li? Da. U što si se danas ti obukao? U Star Warsa. Jao, to je baš dobro. Ko je još sa tobom? Da vidimo. I ti si isto, je li? Šta si ti danas na maskimbalu? Zoro. Zoro, je li? A ti? Škola čini. A, Supermege. Super, a ti si Spider-Man. Specijalni gost na ovogodišnjem otvaranju Dečije nedelje bio je i ambasador Bugarske, njegova ekscelencija Ratko Vlajkov, kome je i pripala čast da otvori Dečiju nedelju. Mili deca, mili roditelji. Draga deco, dragi roditelji, sve vas pozdravljam i prenosim pozdrave od vaših komšija, dece Bugarske. Radujem se što sam danas sa vama u Novom Pazaru i što vas vidim tako lepe. Novi Pazar je jedan od većih gradova u Srbiji i istina, jedan od najmlađih u Evropi. Želim vam lepu Dečiju nedelju i neka vam donese mnogo radosti. Gradonačelnik Nihat Biševac je istakao da ovo nije samo jedna nedelja koju posvećujemo deci, već da tokom čitave godine svi treba da vodimo računa o našim najmlađim sugrađanima. Najlepša nedelja u godini je upravo Dečija nedelja i mi ćemo se truditi da cela godina bude u njihovom znaku, u znaku Dečije nedelje, jer to je naša obaveza, kao što je Novi Pazar je grad mladosti, grad mladi, a naša je obaveza kako njihovi roditelji, nastavnika, svi sugrađana koji živimo u Novom Pazaru da stvaramo što bolje uslove za njihovo bezbrižno detinjstvo, odrastanje i da jednostavno gradimo Novi Pazar i bolju budućnost, upravo sve radnji da bi oni imali bolju budućnost. Kao što ste vidjeli, ovo je do sada koliko je tih dečjih nedelja bilo najmasovnija dečija nedelja. Zaista i preškolske ustanove, vrtići, deca školskog uzrasta, sve škole su se odazvale. Mislim da je ono što je za danas planirano, da je uspešno realizovano. Deci koja su u prethodnom periodu postigla zapažene rezultate iz različitih oblasti kulture, uručene su diplome i vaučari, a priređen je i prigodan zabavni program u kome su uživali svi prisutni.